U nastavku emisije pričamo o rukometu. Počela je nova superligaška sezona. Spartak Vojput put sa podmlađenim timom i još većim ambicijama u odnosu na prošlu godinu ušao je u novo prvenstvo. Kako su izgledala prva četiri kola i šta da očekujemo u narednom periodu, reći će nam Dejan Vuković iz predslužbe rukometnog kluba Spartak Vojput. Deki, dobrodošao. Dobar dan, kako, je, kako su prošla prva četiri kola pobeda u Kostolcu, koliko sam imao priliku da vidimo u poslednjem tako. kolu. Na strani, dva na, boda. Tako je, dva to boda. To se računa strani. tri, jel? <laughs> Bar da je tako, ali nije. Pa počelo je možda nešto malo slabim što mi to očekivali, međutim, imamo dve pobjede, dva poraza, Sparta koji put ima četiri boda i sa time snalazi na deobi četvog mesta. E, sama tabela mislim da dovoljno govori o tome koliko ove godine će biti izjednačena Superliga. Uh, prvi na tabeli, znači Vrčla Plastika, ima šest bodova, znači ona nije sakupila maksimalne broje bodova. Slijedi odmah iza njih Crvena zvezda eh, sa pet, Željniča sa pet i odmah tu smo, znači u nekoj grupi se Spartak Vojput. put. Uh, ove ambicije, ove godine su ambicije izuzetno velike. Znači, klub se jeste ovaj u ekipu, međutim da ovo je iskusna povećanja i dobre rukometaše i želja kompanije Vojput koja pre svega stoji iza rukunog kluba Spartak ovoj put, žele da se obezni neki plasman među prve četiri ekipe, da se igra u play-off za prvaka države, pa kako ispadne dalje. I za sada, ko se najbolje pokazao od pojačanja, a ko od, tako da kažemo, subotičke dece koja kucaju na vrata prvog tima? Pa sva se u pojačanju tu su kvalitetna dva golmana, Nova, Radulović i Vukovej, tu su dobro se pokazali Kajlo Janičić i, i, i ovaj, mladi Županjac koji je za svaki put daje po 7-8 gola na svakoj utakmici. Zatim, tu je Bojanović, tu je junijorski prezentivac Đorđe Džeki. Znači, svi su tu, svi su izuzetno dobro se pokazali. E, na Nama potrebno je vreme. Šest igrača došlo novih, e, neki su stari otišli. Ipak ekipa treba malo da se uigra, treba malo da se razigra. Treba to šest struke da još malo namesti. Verujem da ćemo svako kola iz kola kola biti bolji, da će na kraju doći to tako željeno četvrto mesto. U svakom slučaju, bolje da se tempira forma za kraj prvenstva nego sad za početak, pa onda da padnemo. Pa mislim da je tako stignuo bolje. E, Spartak Vojput je ekipa koja je kvalitetno ušla i u ovu ligu. U stvari oni su e, kompanija koja je preuzela Vojput, Vojput koja je preuzela klub. Iz godine godine smo rasli. Znači, prvo smo prešli iz Super Ligi u iz one druge lige u prvu ligu. U prvu ligu su upravljali dve sezone gde su se polako stvari namještale kako treba i sada evo već pulasku ulazku prošle godine prvi put u svoju ligu, već su bi na domak bili četog mesta, znači bili smo samo tu fale jedan korak, ta jedan bod koji smo možda prokuckali u meču protiv Žezniča što je bilo u Subotici, iako smo vodili čak četiri gola 10 minuta pre kraja, na kraju, nažalost, bilo je nerešeno i mislim da se taj bod u stvari koštao ulazka među prve četiri. Ove godine još iskusniji, još jači igrački, I verujem da će da će doći to to na četo mesto. Kako je, kako je prihvatila subotička publika novu sezonu je ali hala puna ili pa dobro hala još uvek nije može naravno bolje i vjerojatno će biti bolje kada budu boje rezultati. Evo vet nova prilika za subotičku publiku da bude rukometaši na delu je u subotu sad u ovu subotu od 18 časova kada Spartak Vojpud očekuje Planinku i nova prilika da napunimo hao, da podržimo te rekometaše, treba momcima podrška i verujem da će doći rezultat. I za hvalnost, naravno, kompaniji Vojput za podršku koju pruža, pretpostavljam. Naravno, mislim, tu je grad koji pomaže koliko može, da dajemo besplatno halu, daje uslove za, za treniranje, pomaže nešto i preko godišnjeg budžeta, naravno, ali kompanija Vojput ta koja je stala kompletno uz ekipu i bez koje mislim da ne bi bila to sad što jeste. Znači, ne bi se toliko radilo, ne bi toliko bila visoke ambicije. E, a da se radi dobro pokazuje i to da Spartak koji put ima već i mlađe selekcije. Znači imamo se tri, tri generacije mlađih selekcija koja je palno radi sa... radi se s njima u klubu. I već četiri igrača su zakucala na vrata prvog tima i oni su treniraju sa prvim timom. Što je super za budućnost subotičkog rukometa. Naravno, znači nije da se tu radi samo o, o prvoj timu, o superligaškoj ekipi. Tu se radi o mlađim selekcijama koj sa kojima se radi dosta i želja da i ti momci nekad zaigraju, znači da to bude okusnica nekadašnje ekipe koja će vremenom doći na vrata. Do sledeće pobjede, ekip, hvala na gostovanju. Hvala vama. A vama, poštovani gledalci, zahvalnost na ovih 50 minuta provedenih uz program U Eko televizije. Budete naravno i sutra uz nas uz U Eko popodne. Prijetno!